Dobrodošli na kanal Bokine kuhinje. Danas pravim zimsku kraljicu svih jela. U pitanju je sarma od kiselog kupusa. Za sve one koji su čuli za sarmu ili pak ne znaju šta je sarma, sarma je tradicionalno srpsko jelo. Pravi se od listova kiselog kupusa sa nadevom od mlevenog mesa, pirinča i puno začina. A ako u sve to dodate još i malo dimljenog mesa ili dimljene slanine, dobit ćete još bogatiji i još potpuniji ukus. Sarmu svaka domaćica priprema na neki svoj način. Ja ću vam danas pokazati svoj način pripreme i nadam se da ukoliko do sada niste probali sarmu, da ćete posle ovog videa probati i uživati u ovom pravom srpskom gurmanluku. Prijetno! A od sastojaka bit će nam potrebno. Glavni sastojak je glavica kiselog kupusa. Što se mesa tiče, to pravite onoliko količinski koliko vam je potrebno u zavisnosti koliko ćete sarmi praviti. Ovo je mera koju sam ja danas napravila za 600 grama mešanog mlevenog mesa. Jedna velika glavica crnog luka ili dve manje. Jedna šargarepa izrendana i jedno jaje će nam na kraju samog recepta biti potrebno. Od začina crvena slatka paprika, mleveni biber, peršun, so i ovdje imam između 60 do 70 grama otprilike opranog pirinča. Stavljate koliko volite, neko više, neko manje. I ono što je najbitnije kad sarmu motamo i stavimo da krčka nešto dimljeno, ja ću koristiti dimljena špic rebra. U zagrijano ulje ili možete koristiti kašiku masti, što je još lepše kod pripreme sarme, dodat ću luk. I luk ću ispržiti dok ne omekše. Kada je luk omekšao, dodat ću i šargarepu. I nju ću samo kratko propržiti. Kada sam kratko propržila i šargarepu, dodajem mešano mleveno meso i njega ću sjediniti sa smesom i kratko propržiti dok ne postane smesa rastresita. Pri prženju mesa, negdje na polovini, dodat ću 2 kašičice suvog začina. I posolit ću. Naravno, možete i probati smesu i ukoliko je potrebno, možete po potrebi još dosoliti. Dodat ću i mleveni biber. I sve to zajedno sjediniti, promešati i ostaviti još 3-4 minuta da se lijepo meso izdinsta. U smesu također dodajem i suv peršun, možete dodati i svež ukoliko imate. Posle 5 do 10 minuta dinstanja smesa mora biti ovako upržena i meso rastresito. Kada se sve lijepo ovako upržilo i meso postalo rastresito, dodat ću 2 kašike sitne začinske crvene slatke paprike. Ukoliko volite ljutu sarmu, možete i dodati tucanu papriku, ali uglavnom u sarmu ide slatka crvena začinska paprika. Ovo sad samo kratko promešati da ne bi paprika zagorela i ringlu već možete ili ugasiti ili smanjiti i dodati pirinač koji je prethodno opran i skloniti sa ringle. Meso ću sada ostaviti da se ohladi ili bar poprilično da bude mlako kako bi u meso mogla dodati jedno cijelo jaje. Kada se meso ohladilo, dodajem jedno cijelo jaje. Jaje se dodaje da lepo stegne smesu i drži da bude onako kompaktna, da se ne bi dešavalo primjera radi kada sarmu isečete da meso onako bude svugde po tanjiru. Ja to uvek dodam i u sarme, tačnije smesu za sarmi i smesu kada pravim punjene paprike. Dok se smesa hladi, sada ću odvojiti listove kupusa. I ukoliko imate ovako celu glavicu, ovu sredinu srce kupusa prvo ću izvaditi da bi mogla lakše da odvajam listove. I odvajate list po list polako da ne bi došlo do kidanja listova. Ukoliko se desi da je ovako bušan list, uvek možete sa drugim listom da isečete i dopunite.
ali pošto ovaj baš dosta iskidan, njega ću naravno koristiti za ispod sarme ili preko sarme. Kada ste očistili listove, potrebno je da samo kratko kroz mlaz vode operete svaki list i da kada ima ovaj koren uzmete tanak i oštar nož i samo površinski, pazeći da ne oštetite list kupusa, skinete ovo zadebljanje od korena kupusa da bi mogli da motate sarmu. Kod motanja sarme postoje razni načini i razne varijacije kako domaćice motaju sarmu. Ja ću vam danas pokazati kako ja to radim i meni je to najjednostavniji, najbolji način jer se nikada ne desi da se sarma odmota. Na sredinu lista stavljam kašiku smese, u zavisnosti koliki list toliko ćete smese staviti. Ne pretjerivati sa smesom da se ne bi desilo da prilikom kuvanja pirinač nabubri i onda pukne kupus. Na sredinu stavljam kupus, okrenut ću samo ovako jedan krug, zatim preklopiti lijevi deo i preklopiti desni. Ispraviti ovaj gornji deo, sve ste ovo preklopili, sad samo rolate sarmu i ne može se desiti nikako da se ona prilikom kuvanja odmota. Možete praviti manje sarme, možete veće. Možete koristiti širu, a malo dublju šerpu da poređate sarme u jedan red. Ja uvek koristim ovu šerpu pa se desi nekada da ih ređem uspravno, nekada položim sarme, nekada iz dva reda. Kako god da napravite ne možete pogriješiti. Listove kupusa poređati na dno šerpe da se ne bi desilo da vam sarma zagori. I kada ste ovako poređali listove, sada idemo sa ređanjem sarmi. Kada sam ovako jedan red poređala, dodajem lovorov list i dimljena rebra. Između ću dodavati sarme koje su ostale. I preko ću dodati biber u zrnu. Kada sam poređala sarme i meso, u šerpu koju sam dinstala meso ne prosipam, već dodam mlaku vodu. Sve lepo pokupim jer tu su svi začini i ukusi od mesa i paprike i prelivam preko sarmi. Ne previše vode, koliko samo da ovako blago prekrije. Sarme ću staviti da se kuvaju od momenta kada provri, od moje maksimalne jačine ringle na 6, ja ću na 3, kasnije ću kada baš počnu da vriju držati na 2. Sarma što duže krčka, ona je sve lepša. I nakon nekih otprilike 2 do 3 sata laganog krčkanja da vam sarma tiho krčka, što je duže kuvate, sarma će biti sve lepša. Tako da obično kažu sarma se kuva ceo dan ukoliko hoćete da bude lepa. Ono što ću sada uraditi je da ću samo ukloniti listove, ali ću ih kasnije vratiti jer ću staviti sarmu u rednu po stavljanju zaprške. Za zapršku sam stavila oko 40 ml ulja jer imam zaista veliku šerpu sa sarmama. U zavisnosti koliko pravite,
Treba će vam tolika i količina zaprške. Dodat ću 2 kašike ovako ravne supene brašna i odmah ću brzo mešati ovom mućkalicom kako ne bi ostale grudvice. Kada se brašno kratko uprži, pola minuta otprilike, na srednjoj temperaturi da brašno ne izgori, ne smije biti jaka temperatura, onda ću dodati i kašičicu do 2 začinske crvene slatke paprike. Možete praviti hladnu zapršku na 2 kašike brašna i kašičicu do 2 paprike, prelijete hladnom vodom vrlo malo, izmešate i prelijete. To se zove vid hladne zaprške, a možete i ovako upržiti brašno sa paprikom i preliti preko sarmi. I kada je brašno ovako promijenilo boju, dodajem začinsku slatku papriku crvenu, dodat ću 2 kašičice pune, promiješat ću, gasit ću već ringlu, jer paprika ne sme da bude na toploti dugo da ne bi pogorela i onda dobije gorak ukus. Prelit ću polako, možda vam neće biti potrebna sva zaprška, vidjet ćete po gustini. Prelivam preko sarmi, dodat ću prvo polovinu, ali pošto sada ne možemo mešati, ono što ja radim je da uvek protresem šerpu u krug da bi se lepo rasporedila zaprška i da ne bi ostale grudvice. Ispram toga koliko imate tečnosti u sarmi, toliko će biti potrebno i zaprške. Ako volite gušću, dodate još. Ako volite ređu, ostavite malo ređu, ali tačnu gustinu ćete znati još kada se lepo uprži i u rerni i još malo dokuva. Dodajem još malo i ovako kružnim pokretima sjedinjujem zapršku sa sarmom. I ostavit ću sada još jedno 10-ak minuta ovako na ringli. Listove sam vratila, ringla je ugašena i sada stavljam u rernu. Nakon 2 sata krčkanja u rerni, sarmu možete poslužiti. Prijatno!